A ovog jutra, ja se izvinjam da gledajte, se nama je i pisac Mirjana Marković. Mirjana je trenutno zaposlena u Gradskoj upravi za obrazovanje, kulturu i sport u Sremskoj Mitrovici. Nedavno nam se vratila sa sajma knjiga na kojem je predstavila svoju novu knjigu Intrigantno škakljivo. Sa njom razgovaramo ovog jutra o novoj knjizi, o Frankfurtskom sajmu, ali i o Beogradskom sajmu knjiga. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Recite nam evo za početak nešto novo o knjizi. Pa, kao što ste rekli, ja sam se pre par dana vratila sa Frankfurtskog sajma i još uvek sam onako pod utiskom tog sajma. Na štandu Srbije je predstavljena moja knjiga Intrigantno škakljivo, roman, a pored knjige Intrigantno škakljivo predstavljena je i moja knjiga poezije na japanskom, srpskom i japanskom jeziku Inficiran ljubavlju. Tamo sam bila na poziv udruženja pisaca Frankfurtska sedmica. To su naši pisci koji su okupljeni u udruženju sedmica. To je jedan od najvećih sajmova, pa kako to tamo sve izgleda, opišite našim gledalcima koji nisu imali mogućnost da odu. Pa stvarno je predivno na sajmu i ja sam bila onako stvarno oduševljena kako to sve tamo funkcioniše i mislim da je za svakog pisca velika čast biti na Frankfurtskom sajmu. Uskoro evo i Beogradski sajam, šta očekujete od njega? Da, moje knjige će biti predstavljene i na Beogradskom sajmu. Pored toga što će biti predstavljene moje knjige na Beogradskom sajmu, bit će promovisan i zbornik Parijskog pesničkog kruga. Ja sam prošle godine imala priliku da gostujem u Parizu na Saboru pesnika Dijaspore. I Udruženje pesnika iz Pariza je objavilo zbornik i u tom zborniku se nalaze i moje pesme. Tako da će, pored znači, promocije mog romana, moje knjige poezije, biti i promocija tog zbornika. Kome je namenjena knjiga? Pa, knjiga Intrigantno škakljivo je namenjena svima. Podjednako svima. Ona govori o jednom turbulentnom vremenu od 5. oktobra pa na ovamo, mada ima i retrospektive, vraćanje u prošlost, i u stvari govori o jednoj ženi, Mini Peher, koja traži svoje mesto pod kapom nebeskom, a inače ono što je zanimljivo, jedan provincijski grad, Sremska Mitrovica, smešten je između dve velike metropole, između Beograda i Pariza. Jako zanimljivo, ima za čitanje. Knjiga je inače prevedena na dva jezika, je li tako? Knjiga se prevodi se, trenutno u toku je prevod, u Londonu se prevodi na engleski jezik i bit će štampana u Londonu i izdavač će biti engleski, a takođe, s obzirom da se dobar deo radnje dešava u Francuskoj, u stvari u Parizu, bit će i prevedena na francuski jezik. Drago nam je. I recite nam još, možete za kraj, da, pošto evo sutra Beogradskom sajmu, da uporedimo sličnosti i razlike Beogradskog sajma i Frankfurtskog? Pa, to je malo, mada, stvarno kako je urađeno ove godine, ono što je mene fasciniralo, to je štand Islanda. Stvarno je predivno uređen njihov štand i ja sam bila pod utiskom posmatrajući te video bimove gde vi posmatrate ljude koji čitaju knjige na različitim mestima, to u stvari oduševljenje knjigom. Ne bi trebalo u stvari taj sajam knjiga bi trebalo da traje celu godinu, a ne jedan mesec i u stvari jednu nedelju. Eto, u Frankfurtu je trajao par dana, u Beogradu će isto trajati par dana. Nažalost, ali dobro. Inače, radite i u Gradskoj upravi za obrazovanje, pišete, pa šta vam se više sviđa?
Pa sviđa mi se sve, mada ja sam se jedno vreme bavila i režiranjem pozorišnih predstava i dosta sam projekata radila sa Romima i jedno vreme kada sam bila direktor škole uvela sam i fakultativnu nastavu na romskom i to je prva škola u Sremu u kojoj je uvedena fakultativna nastava na romskom. Tako da sam i jedno vreme čak i režirala mnogobrojne pozorišne predstave, a režirane su i pozorišne predstave u kojima su glumili Romi Krvave svadbe po tekstu Lorke i pored Krvavih svadbi radili smo pozorišnu predstavu Kapetan John Peoplebox. Te predstave su izvedene u 15 gradova Srbije i izvedene su u SKC u Beogradu. Lepo. Ovog jutra za naše gledalce delimo tako i vašu knjigu. Podelit ćemo tri knjige. Da. Tako je, dobro, dragi gledalci, javite se tačno u 12 časova na telefon Happy Televizije 011-377-8209. Vama hvala na gostovanju. Vidjet ćemo se još koji put, nadam se. Naravno, hvala vama. Posle sajma u Beogradu. A mi, dragi gledalci, idemo na vesti.